imali još koga. Jeste, č. Što se ne smuvate, baš bi bili lep par. Viš, Nostradamus pametan. Ali bili bi lep par. Ti si Osmušiću rekao za nju onako da je prezgodna i da ima stav. A jes. I šta je Lamborghini, Maserati, kako ide ono? Ko? Ti, Sandra. Bugatti. Sandra je Bentley. Sandra je Bentley. Bogati. Vas dvoje biste stvarno bili lepari, ali postoji Sandra tu nešto? Bentley. Sandra Osmakcić Čaprić. Aj, dobar je Rolls. A nije, ti si pre sportska za Rolls Royce. To. Ona je Bentley. Bentley. Hajde da čujemo njih dvoje. Digla sam njih dvoje. Ana, molim vas, ljudi, tišina. Mićo, Mićo. Mićo, Fran i tako dalje. Jesi skontala? Ana sve uvek javlja kad je moja tema. Ne, nego ne znaš da pričaš. Nije Bentley, nego Bentley, budalo jedna. Bentley. Bentley, sigurno je Bentley. Mi kažemo Bentley, pa ti kako god. Majko, pričaj, ti si grlo. Ja kažem na njemački Bentley, pa vi kako hoćete. Bentley. E, Ivan, Marko, on je prvo mene odabrao u karantinu. E, ljudi, sad tiše, ljudi, alo! Koliko se ona loži zapravo na mene? Hajde, Sandra! Da vidimo koja ruška nosila. Sandra. Bentley, čuješ? Sandra, slušamo te. Slušajte ga da ja priča. Ja sam BMW. Dobro, čekajte, ljudi. Čekajte da kažem i mi nešto. Dok smisliš šta da kažeš, ti kao gledaš sve i smeješ se. Šta da kažeš, šta da kažeš. To sam ja radila. Ne znam šta da kažem i onda... Govoriš, ide na oča. Evo, evo, vidi, vidi. Priča s Ivanom, brate, otvori. Pogledaj kako se smeju, Mićo. Bentley i BMW. Ivana, ja kad sam to rekao, šta će se desiti, rekli su da sam lud. Tebi uvek pričaju da si lud, ti si Ivana, Ivana, ja kad sam rekao, moram da kažem nešto. Sačekaj, moram da kažem nešto. Znamo li pitanje njihovo? Ajde, samo ne kažem, pa ću ja kažem. Ajde, ne brini, dobit ćeš naravno pravo na komentar. Da čujem ja. Mi jedno da se tešimo zato što smo ostavljeni, tako da eto. Vas dvoje ni malo ne delujete kao ostavljeni i tužni, to ću da vam kažem. Kao dva aviona. Da nas puštaš, mi nismo ostavljeni. Pa zato se smijem. Sandra, jel ti se dopada Marko ovako fizički? Za početak. Pa da, ja sam to i sa carem komentarisala da je najlepši ovdje. Čekaj, vi ste bili u karantinu već zajedno? On je mene prvu odabrao u karantinu, samo da znaš. Evo, i da sam upravo. Tako, muvali smo se s prozora dole, pevala sam mu, on me snimao. Pa znaš da je izašao na pink.rs. On je moj snimak, to je on izbacio. Reci ti, tvoje trenutno... Ja sam njegovo sunce, znaš ako da ti objasnim. Pomozi mi, Marko, ti si iskusan u realitiju već. Ne, ne, ja sam njegovo sunce, ja sam njega pustila da on tako, aleluja, sa svim devojčicama i da mi ispriča po jedan vic po tri i po minuta i da se lepo vrati. Međutim... Tu ti, Ivana, čekaj, tu ti, Ivana, zapravo san svakog muškarca, da ima ženu koja tolerira da ti odeš malo tu, tri minute tu i da se vratiš i ona sasvim okej s tim i kaže, nek si trebao, možda još koji vic stanica ovde, da ne kažem zadnja daleko. A ja više, Ivana, ništa poslednja. Ne znam. Ja više nit kalkuliram. Ne znam ja kako se kaže, nego koristim ovo da manipulišu pitanje. Ja sam obećavao ovdje sve i svašta, da mi ova top, da mi ona top, da mi ovako više ništa ne mislim. I na kraju je shvatio da će opet kod sunca. I došao opet kod sunca. Ko je Bugatti, ko Maserati između Stanije i Sandre? Bentley. Bentley. On je Bentley, on je BMW. BMW. Audi, Audi, volim ja. A ti si Audi, bravo. Audi, Audi. E, da, to je najveće. Da voliš ti, Marko? Audi R7. Ja sam Škoda, samo da date pogled za Škodu. Kaže Damiro, on je Golf 3. Audi. Nisi, Damiro, ti si super. Ja volim Škodu. Onda na Škodu, gdje mu je auto? Ti na primjeru. Je li imate nešto da kažete ili ćete samo tako hi hi hi? Kako je na Audi. E, a lepo nam je za sad da bude hi hi hi, kako ka, pa ko kako tumači, lagano. Pa ćemo vidjeti, jest. Ja mislim da je tako najbolje. Hajde da čujemo kako je Dubai protumačio ovo, izvolite. Ako se sećate kada je bilo pitanje novinara da prokomentarišem vezu Filipa Cara i Sandre Čaprić, ja sam tada tvrdio da ta veza nema sa... Već tad je tvrdio. Ja sam tada, to je istina, ljudi. Ja sam mislio da je budala. Pa mi zimam svoju tu na majici, brate. Ja sam tvrdio apsolutno da ona jedina devojka, to je jedini momak koji odgovara Sandri ovde, a jedina devojka koja... Marko, prostite. A jedina devojka koja odgovara Marku je Sandra. Apsolutno su kompatibilni jedno za drugo. Apsolutno fizički odgovaraju. Apsolutan sklad, mentalni sklop. Apsolutno fizički. Apsolutno sam pri mišljenju. Ukoliko Sandra hoće, to ona može večeras da ima Marka.
A kako oni, apsolutno. Čaprić, jezik mi se kako, prelomi. Kako oni kažu jedno za drugo. Pa našta malo više, Stefano. Sačekajte, molim vas, aba, ja sam sve vas slušao kad ste vi pričali. Ja, sačekajte. On je slušao vas dok ste vi pričali. Ako ste vi pričali, ja vas nisam ni obdometao, niti ništa govorio. Da kažem ja što imam, pa vi kažete, apsolutno. Marko to karakteriše da je Sandra sunce, a da su oblaci oko nje i kada, apsolutno, kada svi oblaci prođu, sijaće sunce. To vam je preneseno značenje da je apsolutno Sandra posljednja stanica, da Marko još uvek hoće malo da sebi da oduška, hoće još malo da se i živi ovde, da kako on kaže, vrda, da napravi krivine. Ima tu nekih devojaka još koje su njemu dopadaju, koje bi on hteo da upozna, očekuješ neki novi ulazak, ali definitivno ja od početka, kad si ti, Sandra, bila sa carem, kad si ti bio sa Sandrom Rešić, kad sam ja rekao da vi meni ne idete, da ste kao papuča i cipela, svi ste me gledali poprekao, ja sam apsolutno tvrdio i sada tvrdim da ćete vi do kraja biti zajedno. Misliš da je ona jedina krivina koju će onda ispraviti? Nije to krivina, nego ona je devojka koja apsolutno... Baba Vanga sve zna. Ja sam tako rekao, to da li je moja mišljenje ispravno ili ne, je na meni da ja kažem što ja mislim. Sve u pravu. Vi se sprdajte, on je sve u pravu. Jedino, apsolutno. Jedina devojka koja njega može dovesti u red, i to pokazuje njegov osmeh, apsolutno, i pažnja koju Stanija... Ako ste primetili, kada je bila god priča oko neke devojke... A se pita Stanija nešto te, bravo? Da, sad čekaj, Stefane, pa je možete vas baš da pričaš. Ajde. Tetke, pa to mi tetke... Jesi završio, Stefane? Stanija je rekla da ga dovedem u red. Ali da sad čekam dok ona ne ode. Hajde da čujemo Staniju. Stanija, molim te, pridruži se. Da, ja pričam s vama. Stanija, gde je Marko s devojkom? Tu mora i tvoje mišljenje da čuje. Prva. Jer bi bila zadovoljna njegovim izborom. Mislim, zadovoljna. Da li misliš da je Sandra dobra za njega? Da, zašto da ne? Tiše, ljudi! Zašto da ne? Sandra je još prvu noć ovde kad je bila čitava ona priča iz karantina što je izneo Mihić. Ona je njemu rekla... ja sam sunce i vidjet ćeš do kraja da sam ja sunce. Tako mu je rekla i sela. Ove, to su priče iz karantina gde on nju zvao sunce, onda je on išao od jedne do druge. Još je ona... zvao, on mene i dalje zove, molim da. Te, nemoj tako mi to da, raditi sad. Tako da, Marko se vraća suncu, ne. To je sigurno. Aha. E sad, da li je finalna stanica ili samo sledeća stanica, pokazat će vreme. Pa, misliš, šta ti misliš? Eto, dobro ga poznaješ. Da li šta bi se usmirio pored nje? Marko, do Sandre, veruj mi do Sandre, Marko pored koje se smiri do nje je, verujte mi, zato što je nepopravljena. Misliš da su žene krive kad ne uspeju da ga zadrži i fascinira? Da. Hvala, Sanija. Hvala, vidjet ćemo šta će se desiti. Hvala za drugari, bili ste divni danas, da se vidimo. Ćao. Sad možemo da spavamo. Sunce, sad idi u mesečinu. E, sunce, dođi da te zagrli. Sunce, aminovani smo. Aminovani, sad idi u mesečinu, sad ode sunce da spava. Jo. Evo isto je ode sad? Jo, majko moja. A i ona mi je draga. Žena kreten idiot. I ona mi je draga. Ona jedina nije shvatila ovde da su joj možda svi problem sem mene. A i ona mi je draga. A ona je u meni našla problem. Ljudi problem bez